Zbog velikog interesovanja građana za vakcinaciju, u Staropazovačkoj opštini nema dovoljno vakcina protiv sezonskog gripa, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova epidemiolog Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, dr. Duško Koldžić. Prva isporuka vakcina od 2.500 doza u roku od nekoliko dana je tako reći planula. Porast broja inficiranih od COVID-a u našoj zemlji i regionu samo je još više pojačao interesovanje građana za imunizacijom. Neću dobiti koronu ako se vakcinišem, znači... Vakcina protiv sezonskog gripa štiti samo od virusa gripa. Ništa više. Da li je to neki drugi respiratorni virus ili neko drugo oboljenje plaćenom temperaturom, neće štititi, ali će da zaštiti od gripa. Ovih dana u Staropazovački dom zdravlja treba da pristigne i određena količina Torlakovih vakcina. To je par desetina samo doza za ceo dom zdravlja. Znači, to nije ni čaša, nego kap vode u okeanu. Mnogi će biti nezadovoljni, a sad moram da naglasim da je ova Torlakova vakcina za ograničenu populaciju. Znači, mogu da je primaju osobe od 18 do 65 godina. Stariji od 65, koji su, čini mi se, i najzainteresovaniji, neće moći da prime Torlakovu vakcinu, nego samo ovu stranu uvezenu. Vakcina protiv sezonskog gripa još uvek nije dostupna u slobodnoj prodaji. Prema najavama iz Ministarstva zdravlja, ukoliko interesovanje bude veće od planiranih količina, moguća je dodatna nabavka vakcina.